duhove. Evo, malo sam išla da sitni čičak tražim ovdje već. Da berem ponela. Opet pogrešno vrijeme. Kako pogrešno? Ma zvali me, ti znaš da ovo nije moj teren. Pa bio je tvoj teren do skora. Ma premešti ja sam gore na onom visu, znaš. A me zvao kolega, rekao babura, ona kaže, on tebe i ne zna. Ali babuskara, kako se nazva može prosim? Kaka babuskara? Kaže, bere tamo, a danas je dan za lov. Pa već je posle podne, ja vidim. Kaže, ubit će neko, napisio je kaznu, ja ga kaže, ne mogu, ti si moja, nisam znao ko je. Koji je taj budala, što vodi samo meni, Bože me oprosti računa, gdje je nana? Ona je... Sami. Evo ide još neki bok te ne jebio. Jel' to on? Evo, evo ga. Zakrića! Zakrića, ej! Ja se jedna se nisam vidio. Jedno, evo ga, kolega, ja.